more zajec, ali ne znam koliko si ti sposoban. Ljuti bre! Jebeno! Ej! Danas Natalija, je rekla nešto malo. izjemo. Jesi rekla nešto bre? A da sam tu kako bi razbio sad nešto. Dođi razbi mene. Got me like Taman na vreme stigo! Šipta! Okej, guys, Natalija, daj mi bombu. Ti i ja idemo u kuću, a oni rašuju kontakt B. Bože, prodao si me zbog žene. Dobro, ako ništa drugo plan. Dobro. Bravo na to. A UCT? Nisam ga čula uopšte. Kakav sam bog! Nemam snage! Kakav sam bog! Pogodila. Bog! Dobija rundu bre, Ovaj sada bi na lik, tebe. ovaj lik! Neću igram Pa, Ljubav sretog tu na ulici. Mokru do kože. Ne, jedan je very low. Aim low! A jeste, ljudi, stojići s mene sa snapom za 5 hjata jedno kao raspaduje. Dokle ja moram ubijam ljude da bi vi nekog ubili? Ne treba da ubijaš ljudi, nego samo trebate da raširate ta sajta, ne da stojite strojite. daj da ne gubimo bombu u džungli. A mene ubio Po pitanju. Kako se to talasi? Idemo u CT. A Jovan se preselio u Budvu, brate. Šip. Jebeni Alekse, jebem te usta sa tvoja šiptarska! Izvini, nisam namerno. Desi. Ne materinu! Nisam namerno. Vaj metro. Vrši ti u pizdu materinu! Derem na tebe. Dođem u taj stari Novi Sad. Defa! Izgore ćeš! G, jebeno G, prestaň da igram! Jebemo vam mame! Da, pa ja približi mikrofon tvojim lepim ustima. Nemoj. Kubo. Mamu ti jebe me, mora da gledaš! Ja sam mislio da je leđa, ali nisam htio da ti kažem. A mogu se ti kažem zato što bi ti onda jebo majku da sam stavio. mogu da dam tebi, Aleksa? Nemoj se pa. Čuj ovo bre, prestani da krstiš. Natalija, aj bre, znači nisam bre na sahrani, please. Aleksija, ako me bude ubio... Ne, samo ajo, jebem ti mamu, Jovane, ne slušaš ništa. Naravno da te ne slušam, kako si me ubio, jebem te, usta te jebem! Neću da ćutim, kažem ti šta... Ima minut, Aleksej! Neću da lupam Gde? više od 100 i polomit ću. Ma de možda bude u džonu. Ne, vidio. Gde nišani? Gde ti je refleks? Tu. Pa nisam htio da Ne, ga ubijem, na druže, čošku na taj. konta. Neću da budem rekao, hoću da budem full do kraja. E vidiš, ja bi sad dobila nervni slom. Ali ajde, kontrolisat ću se zato što me boli glava. Ajde. Ne možeš, ovaj uvijek zna gdje sam, uvijek me on pikuje, uvijek, jer već treća runda za redom me on ubija. Nemam šok. Avion, ne čujem ništa, izgubit ću. A izgubit ću bombu, ne čujem! Ti kupi bolji head. Kupim ti mamu bolju, majmunčino raspala. Kupim ti kuću negdje da živiš normalno. Dobro ljudi, ajde, prvi half i nije bio tako loš, mogli smo bolje, ali nismo. Šta je? Sveći što smo pravili ovaj sto pre neki dan. Napusti sobu, oče. To vam be. Idem već. Evo što me pretno, sve što nije lepo. Boli me Što me ruka. strecaš? Napri, brate, glavom od Udri glavom. Oče! Idemo Ako ja budem udario jednom kako treba, ne da će se savije. Ne znam koju reč da upotrebim da ne uvredim Jovan. Kako bre? Na primjer da treba da umukne napaljena kretenčina. Debra, please, I'm horny, I want to fuck. Onda nađi djevojku, brate. Šta će mi to? Mogu da ga izliknem, to je moja devojka. Ima svoj delo. Pazi bre, govno bre, kao...
Oj, mene uvijek pikuje tako, brate. Uvijek ga ubije taj lik. Ok, opustila muziku. Šta slušaš? Šiptarski folk. Šiptarski folk. Aj bre ti, ko je ovaj naravno? Ma on meni odmah zalepi glavu, evo ga Strong, pa da, Strong je od kako je promijenio ime. Mrtve ti, jedno ćeš lepo ovako. Aim wall. Njihov skočio. Nemoj da filozofiraš. 20 Da ću ja te kalaš, mogu? Čekaj, on zna. Ne mogu da se nerviram, I don't want to get energiju. Zato vraćam se. To ti kažem. Vrbas. Mali sad, mali sad. Jebati, nismo vidjeli balone od početka runde. Od početka drugog halfa, bože. Ale pesam. Ajmo ga da drop! Nemoj da ga izgubiš, jebat ću ti mater. Gledam ti. Jedan je B. Šta će on B ako su ovi ja? Došlo da se vidi. Ja rampa! Oba su nam. Čute! You fucking brainless shit, aj ruski, aj go full, davaj! Joj mamu, gori bre, tako. Gorim, znojim se! Sam ništa od vas, ne zavisim od vas. Odo, a Beček... Očajni. On je nezavisna žena! Pa jesam. Ne ti zveri. Jebem ti u šupak ako ne znam. Ovaj lik! On trči, skače, daje glavu! Mamu ti mrtvu jebem u se! Još mi. A što radiš kraće? Ovaj lik, on je kraće. Evo koliko sam ispljuvao ekran. Malo pa sam Ima došao. rampa. Ima pala. Kako nisi umro? Aaaa! Kako ti umis? Dečko, ubila sam trojicu. O, šta? On te Je, ljudi je. jedan palom na mene prebacuje u glavu. Bravo bre! No tu. Bravo! Jel ovo ace? Bože, Natalija ace napravi. Bravo Natalija, bre! Au jebot. Kaže Jovana, kaže Nataliji da čestitam na klaču od malo pre i da ste svi glupi ko kurac. Samo ono Jede dobar govno. news. Ona To ti je gleda... Jovana rekla, ajde pozovi na TeamSpeak sekund.